Dobar dan, divni ljudi! Danas želim da podelim sa vama kako decu učiti odgovornosti. Iluzija da decu možete držati pod staklenim zvonom i da ćete im time obezbediti lagodan životni put bez izazova razbija se upravo spoznajom o tome kako decu učiti odgovornosti. Naša deca najviše uče iz našeg primera i oni su odraz nas koliko god je to nama u određenim situacijama teško da prihvatimo. Kako ih onda učiti odgovornosti i da se štite? Pa sigurno ne tako što ćemo ih iz sopstvenog komfora sprečiti da žive život, već tako što ćemo i dobre i loše situacije pretvoriti u poučne. Daću vam sada jedan primer iz sopstvenog života. Pre 2 meseca, kod mojih sinova, koji su 4 i 8 godina stari, došao je drugar, 9-godišnjak. 2 dana pre toga, moj mlađi sin je želeo da vidi kako je to kada u čaši zalediš igračku i on je svoju igračku bacio u čašu i stavio u zamrzivač. Naravno, čim je došao ovaj stariji drugar, on je želeo da se pohvali i odneo je čašu sa zaleđenim štrumfom u dečiju sobu u kojoj su se igrali. Ubrzo potom on je naravno želeo da izvadi štrumf. Da bi mu pomogli, starija 2 deteta su se dosetila jako pametne ideje, a to je da fenom suše zaleđenu igračku u čaši i ispod su stavili jedan lavor. Kada sam čula fen, odmah sam otišla u dečiju sobu i na prvi mah sam osetila strah. Međutim, vrlo brzo sam se sabrala i prišla sam dečaku koji je držao fen, odaljila njegovu ruku sa fenom na bezbednu udaljenost od predmeta koji suši i sela i vrlo ozbiljno razgovarala sa njima. Rekla sam im: deco, ovo što ste uradili je jako opasna situacija. Da ste bliže prineli fen, voda bi došla u kontakt sa strujom i doživjeli biste strujni udar, što znate kakav ishod nosi. Isto tako, da se fen zapalio u bilo kojoj drugoj situaciji, nikada ne biste smeli da polivate vodom fen da biste ugasili požar. Električni uređaji koji gore moraju se pokriti tkaninama da se zatvori dotok kiseonika, jer kada nema kiseonika, požar se polako gasi. I to je jedini način da rešite tu situaciju. Oni su me slušali, onako razrogačenih očiju, i ja sam shvatila da ovo je jedini način reakcije koji ima rezultat. Što sam u narednim posetama ovog drugara i potvrdila. I tekako je zapamtio ovu lekciju. Dakle, nije bilo svrhe da se ja proderem, uzmem fen i rasteram društvo. Jer tada ova opasna situacija sa dobrim ishodom ne bi bila ni malo poučna. Ovako, ovu situaciju sam iskoristila da bude poučna i da oni za ceo život nauče jednu lekciju. Predlažem vam da ovako reagujete, jer jedino ovako decu učite odgovornosti, a u suprotnom biste ih samo naučili krivici. Kada vi jedan loš postupak deteta pripišete njegovoj osobini ličnosti, tada ono osjeća krivicu. Vi mu kažete: glup si, bezobrazan i nesmotren, umesto da mu kažete: ovo što si uradio bilo je glupo i nesmotreno. Time postupak odvajate od osobine ličnosti deteta i dete je onda spremnije da preuzme odgovornost i upravo mu pobuđujete mehanizam kojim će on želeti da odgovorno postupa baš zato da bi dobio na važnosti. Ovo je ključna stvar. Psihološka istraživanja dugogodišnja su pokazala da svi ljudi koji su se samo ostvarili, koji su doživjeli određen nivo uspeha i sreće i zadovoljstva, imaju jednu ključnu zajedničku osobinu, a to je preuzimanje odgovornosti za svoju sudbinu, a samim tim i za svoju sreću i uspeh. Ovim putem učite decu odgovornosti. Zato znam, morat ćete. Izbrojite do 10, ali odreagujte mudro. I rezultat će vas zadiviti. Do nekog narednog videa, veliki pozdrav od mene i ljubim vas.